propustio sam, a verovatno nisam je sam već i pomenuo, ali hoću da kažem i to da radove na izgradnji ovog mosta, odnosno na završetku, radovi su već prilično, dakle, gotovi za dan, dva, obavlja preduzeće Kompresor Inc. A u 9 sati i 17 minuta u nastavku jutarnjeg programa pričat ćemo o sportu. Imaćemo još razgovora o sportu, ali evo da načnemo sad prvu temu. Željko Ostojić, to jeste razlog što hoću da vam predstavim. Dakle, Željka Ostojića, vršioca dužnosti, novog vršioca dužnosti direktora Ustanove za fizičku kulturu Valiz. Željko, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje. Evo, vi ste profesor fizičke kulture, uključeni ste maksimalno u sport i to vam daje zaista, ako mogu tako kažem, jednu dobru referencu da nešto može da se uradi i sa ovom ustanovom kulture koja ima, kao i sve ustanove, rekao bih, dosta problema. Kako ste stanje zatekli u Valisu? Pa, stanje u Valisu, ja sam već govorio na tu temu. Valis je, eto, godinama, da kažemo, pretvoren u javnu komunalnu ustanovu za održavanje sportskih objekata, što u istinu mu jeste jedna od delatnosti. A ono za što bi, reklo bi se, je i možda osnovan razvoj pedagoških programa i kao, recimo, stub nekih baznih sportova, mislim da je godinama izgubio taj integritet. Tako da, nadam se u nekim narednim godinama da ćemo ga postaviti tamo gde mu je i mesto. Dobro. Valis, na neki način, moraju da se definiše to čime sve Valis, ako tako mogu da kažem, gazduje, kojim sportskim objektima, kojim sportskim terenima? Pa, Valis gazduje sportskom halom, to znate i sami, sa nekim delom. Ne bih nazvao sportskom halicom, ali dobro. Dobro, sportskom halicom, sa nekim delom, sportsko-rekreativnim centrom Petnica, halom Student sa otvorenim košarkaškim terenom, stadion na Pećini i sad održavamo još i stadion Peti Puk, održavamo fudbalski stadion Tešnjar. Dakle, ima tu zaista puno prostora. Kad bi se samo pogledalo to infrastrukturni koji su objekti, reklo bi se da bi Valis mogao dobro i da radi, ali s obzirom da kakva je trenutna situacija, nije baš tako. Hajde da krenemo od nekih, pretpostavljam da treba i da popričamo, ambiciozan ste čovek, ambicija jeste dobra stvar, bolesna ambicija svakako nije dobra stvar. Dakle, kakve su vaše ambicije? Koja je vaša, šta je vas vodilo idejom da vodite jednu takvu ustanovu kao što je Valis? Pa iskreno, što se tiče održavanja, upravljanja i korišćenja sportskih objekata, Valis je zadnjih godina napredovao u odnosu na prethodne godine, mislim to je evidentno. Ali opet da se vratimo na početak priče, taj pedagoški program u Valisu je malo došao u zapećak kako je kolega Šnele otišao u penziju. Čini mi se da nije dovoljno obraćena, da se nije dovoljno obraćala pažnja na taj deo. Hoćete da kažete da je jedna od razloga što ste vi došli, dakle, na čelo Valisa i to da se upravo i taj segment posla koji bi Valis trebao da obavlja, da se neki način napredi i da se postavi na mesto gde mu treba. Tako je. E, od čega i kako krenuti? Pa prvo od stvaranja uslova. Sad se vraćamo opet na onaj komunalni deo, da kažemo, na ono održavanje objekata. Od stvaranja uslova za to. Od reorganizacije, od uvođenja stručnih lica, od uvođenja profesora fizičke kulture u Valis, od možda nekih vraćanja nekih novih objekata gradu, od škola bazičnih sportova, od saradnje sa obdaništem predškolskim, sa osnovnim školama, srednjim školama. Mi moramo biti nosioci baze sporta. Recimo, kao ljubitelj sporta, kao, da kažemo, mislim, to mi je i deo struke, mi u zadnjih godina dobijamo decu u klubovima koji gimnastička baza, atletska baza je dosta slaba. Jedino je to plivački klub, njih bi pohvalio maksimalno, ljudi rade maksimalno svoj posao, ali moramo se baviti bazom, moramo iskopati dobre temelje kako bi sutra ta kuća... Dobro, stalno govorite moramo, ali kako iskopati taj temelj? Šta je ono što, dakle, koji su prvi koraci koje treba uraditi? Dugo se priča o tome i znam da su, evo, da se ne vraćam godinama unazad, dakle, u neku moju mladost, znam tačno da je, recimo, četvrta osnovna škola, dakle, bila rasadnik košarkaša, treća osnovna škola, ako se ne varam, rukometaša, u petoj osnovnoj školi se igrala odbojka, u prvoj, čini mi se, ili drugoj, rukomet. Nekako je to tada tih tamo nekih davnih 70
70. i 80. godina prošlog veka to zaista živelo na pravi način. Ali sami profesori koji su radili u tim školama su zaista voleli svoj posao. Ne mislim da sadašnji ne vole, ali su nekako bili maksimalno angažni na toj priči i drugačije, čini mi se, se nekako bilo ustrojeno. Slažem se. Konkretno, vratiti nešto što je bilo kvalitetno, OFO, opšte fizičko obrazovanje. Evo, sad smo trenutno u pregovorima, evo, konkretno oko hale Partizan. Nadam se da će grad uspeti da napravi modu sa asocijacijom Sport za sve i da ćemo vratiti za početak OFO, opšte fizičko obrazovanje. Da ćemo... upravo dok pričamo to, idu i kadrovi iz Partizana, iz ovog objekta koji je prilično ruiniran, zapušten. Znam da godinama upravo traje, ajde da kažemo taj, ajde neću da upotrebimo ovaj eufemizam, traje taj jedan mali nesporazum. Dakle, kome hala Partizan pripada, ko bi trebao da gazduje, ko bi njom trebao da gazduje. Tu ima dosta problema, čak postoji jedan sudski spor koji tim povodom i traje tako dugo. Ja imam odgovor na to pitanje. Slušam vas. Hala Partizan pripada deci, valjevskoj deci. Hala Partizan pripada bazičnom sportu. Hala Partizan pripada gradu. Hala Partizan bi trebalo da bude jedan od centara baznog sporta ovog grada. Kakva je sad situacija sa Halom Partizan? Pa kao što možete da vidite, mislim, Hala Partizan je otišla u nekom drugom smeru. Grad nije obraćao pažnju na to godinama, nećemo ulaziti u to zašto, ali ako se budemo stalno vraćali šta je bilo, udarit ćemo glavom banderu napred. Ne bi se vraćao nazad, idemo napred. Hala Partizan, trenutno će krenuti rekonstrukcija hale Partizan i otvorit ćemo tu halu. Pričali ste o 400. školi, o 7. Vratit ćemo ponovo profesore na kolosek, napravit ćemo s njima dobru saradnju, stvorit ćemo uslove u toj hali Partizan. U saradnji sa predškolskim, sa školama, vratit ćemo rekreativni sport u Partizan. Vidim i zaista čujem, pretpostavljam da naši gledalci to prepoznaju. Dakle, zaista ambiciozni, dosta je obećanja sada ovako na početku, da tako kažemo, mandata, ali ajde malo da krenemo. Kako mislite da Partizan postane upravo ono što jeste, dakle, što ste sami kazali, hala za decu? Pa jedan moj profesor sa fakulteta je rekao da je teorija samo ulaz na zadnja vrata za praksu. Jednostavno, kada stvorimo uslove, a to se nadam u vrlo kratkom roku, da se Partizan rekonstruiše, pošto je već pokrenut je projekat. Da, taj projekat ide preko Ministarstva energetike i novac je za to dobijen, da se radi o takozvano, i kako se to zove, pomoći reći... Pa, mislim, energetska efikasnosti. Tako i video sam i taj projekat zaista dobro izvela, s obzirom da je Republika obezbedila pare. Ne znam dokle to stiglo, ali znam da su u prethodnom sazivu ljudi koji su vodili tu priču išli na neka potpisivanja ugovora tim povodom. Kad se adaptira unutrašnjost hale Partizan, unajmićemo dva profesora, organizatora sportskih aktivnosti koji će u saradnji sa kolegama iz osnovnih škola i sa predškolskom ustanovom pokrenuti decu, napraviti konkretno grupe i krenuti da radi bazu, sportsku bazu. Da, rekli ste kad se srediti, kad će to biti, kada će, dakle, Valjevo, odnosno grad Valjevo dobiti na upravljanje Partizan, ali postoje već neki razgovori, da li postoji neki modaliteti kako da se taj spor koji već postoji reši. Ja se iskreno nadam da ćemo mi to sve završiti, da kažemo, ovih dana, ali bukvalno ovih dana, ne mislim za mjesec, dva, tri, nego ovih dana. Imamo za sad, da kažemo, sastanke sa asocijacijom Sport za sve. Uspjeli smo da vidimo neki zajednički cilj, da postignemo neki zajednički dogovor. Nadam se, dali smo predlog asocijaciji, nadam se da će oni rado to prihvatiti, tako da ćemo u istom cilju, u cilju vraćanja dece u Partizan u vrlo brzom periodu, što nedelju, dve, tri, četiri, već postići neki, da kažemo, dogovor. Rekonstrukcija će malo trajati. I neka traje, samo da se završi. Ali ćemo mi već, mi ćemo biti regrupisani, imat ćemo već spremne programe da kada se, što se kaže, otvore nova vrata Partizana, da kažemo, od danas krećemo. Neće se tad ništa čekati. Dobro, hajde sad da kažem da ode malo do Petnice na plivanje. Ne možemo, ali hajde da pričamo malo o Petnici. Zaista jedan od najlepših sportorekreativnih centara u Srbiji. To nisam rekao samo ja, neko samo Valjevcević, ljudi koji su bili u prilici da posete ovaj sportsko-rekreacioni centar. Održava se to zaista na nivou od kad je napravljeno, sad ne mogu sjetiti koje to beše godine, pa i do dana današnjeg, sve to na jednom zaista zavidnom nivou i svi koji tamo budu, znači bezbednici, nismo imali nikakvih problema za sve ove godine rada bazena u Petnici, ali vi kažete da i to može da se unapredi. Tako je.
Tako je. Znate šta, sportsko-rekreativni centar Petnica je izgrađen pre, što kažemo, ne znam nija tačnu godinu izgradnje. I na jedan način je ostao takav. Sportsko-rekreativni centar Petnica ima neverovatan potencijal. Mislim, što se tiče države, da ni jedan takav sportsko-rekreativni centar nema toliki potencijal. Ali negde su nas pretekli sa nekim akvaparkovima, sa nekim sadržajima koji eventualno bi bili, da kažem, u skladu i sa vremenom. Mi imamo planove za sportsko-rekreativni centar Petnica. Stavljamo na tas akvapark. Ima nekih i stvari što se kaže ispod ploča koje trebamo da sredimo, da rekonstruišemo, da ponovo obnovimo u Petnici koje se baš tako i ne vide odmah, koje su već dotrajale i svakako ne možemo s polja stavljati fasadu. Da radimo samo kozmetiku, a unutra da tako ne je, mi moramo te stvari koje su unutra već dotrajale da rešimo. Čim to rešimo, čim osiguramo unutrašnje stvari, idemo s polja, pa eto, kažem, možda u planu sutra. Slučajno znam jedan podatak, naime, akvapark je u Bačkom Petrovcu, dakle, Bački Petrovac je, samo da kažem, pojasnim našim gledalcima, jeste, dakle, varoš i opština sa većinskim slovačkim stanovništvom. Upravo zato je i država Slovačka, dakle, finansirana izgradnju akvaparka u Bačkom Petrovcu, kažu da je svetski, video sam ga samo iz daljine, prolazeći kolima pored, i to je koštalo 1 000 000 evra. Šta, tako ću da vam kažem, 1 000 000 evra dužna je apotekarska ustanova i ne znamo kako ćemo iz toga da isplivamo. Sport je i takve stvari su, rekao bi, u ovakvoj situaciji uvek nekako na repu. Znate šta, kada postoji dobra volja, kad postoji dobar tim, kad postoji energija i entuzijazam, ja verujem da ćemo naći rešenje kroz projekat, kroz saradnju sa gradom, kao po njihovom modelu, po modelu Bačkog Petrovca. Recimo, da, to ukoliko postoji energija, ja mislim da se sve može uraditi. Tako da trenutno zaista energija je jaka, da ne ostane samo na obećanjima, mi zaista ćemo iznaći rešenje u što kraćem vremenskom roku. Ajde da popričamo nekim, kažemo, akutnim stvarima. U stvari nisu akutne, hronične su, ali se upravo dešavaju dana i tu je veliki problem. O tome ću nešto kasnije popričati. Svoj utisak će preneti i gospodin Čačić, trener rukometnog kluba Metalac. Jedna hala, jedna halica sportova, s obzirom kako sada to izgleda, nekada je da to je bio objekat, ne baš neki respekt, ali su igrale se vrhunske utakmice. Mnogo je klubova, da ne upotrebi onu priču o bar i krokodilima, ali u svakom slučaju, dakle, mnogo je klubova, nema dovoljno termina, svi bi hteli da urade posao na kako treba, a bez, dakle, mesta za trening dobrog sporta i dobrih rezultata nema. Kako to rešiti? Ko pravi te rasporede, kad će ko da, i ko određuje termine? Pa, rasporede svakako pravimo mi unutar Valisa što se tiče termina. Mi smo dobri domaćini, sportski klubovi su rado viđeni gosti. Znači, to je neka, da kažemo, hijerarhija. E sad, svakako određeni nosioci sporta u gradu imaju prednost. Ja lično, moja neka lična nezvanična pretenzija je da oni koji imaju najviše dece treba da budu, da imaju prednost. Svakako treba ceniti sportske rezultate, ali zar nije prirodno da oni koji igraju najviše rangove takmičenja i imaju najviše dece? Mi moramo se vratiti na taj kolosek. I svi sportski objekti u gradu bi trebalo da budu u službi deci, a iz toga trebamo dugoročno razmišljajući na nekih 5 godina, 8 godina da imamo jedne kvalitetne ekipe u superligama od valjevske dece. Dobro, imamo i mi sada dakle, kvalitetne klubove, neću da sada pominjem to, valjevci vrlo dobro znaju, ali oni imaju problem kako da ostanu, da kažem, da održe kondiciju. Mnogima ne odgovara da imaju treninge u 10, 11 ili ponoć, dokad radi već hala i kakva je situacija. Ajde ovako konkretno, Željko. To je bio jedan dupli pas na novu halu, je li tako? Dobro, bit će to sigurno. Ali ajde ovako, Željko. Dakle, vaša intencija je to. Dakle, koji klub ima najviše dece da imaju nekako da dobiju najviše termina, ali moramo voditi računa i svakako i o tome da postoje određeni klubovi koji igraju određenim ligama i koji imaju, dakle, trening neophodan za opstanak ili na održavanje ili napredak kada su te lige u pitanju. Kako se borite s tim sada? Koliko imate termina? Kako ti termini se izdaju, odnosno omogućavaju sportskim klubovima? Pa s obzirom da je vanredna situacija da od nas Zavod za javno zdravlje, eto, juče nam je bila komunalna inspekcija, traži određenu tampon zonu između termina. Mi sad ulazimo u jedan problem što se tiče toga. Ali da ne uzimamo kao reper vanredno stanje, nego da uzmemo jednostavno regularno stanje, mi smo
svi u Valjevu svesni da je Valjevu neophodna nova hala. Dobro, ajmo da dođe nova hala. Koliko termina, koliko sada klubova dnevno trenira u hali sportova u Valjevu? Pa evo, gledajte, rukometni klub, eto, metal, muški, da kažem, muški, ženski, košarkaški klub, odbojkaški muški klub, dva ženska odbojkaška kluba, doduše oni su izmešteni na halu Student. Da. To je fudbalski klub, mali fudbal, futsal. Da. To je, da kažemo, nekih 6 do 8 klubova. Nisu, termini jesu, termini se... Kako, hoćete konkretan odgovor? Napravimo sastanak sa predstavnicima klubova. Jeste li napravili sastanak, niste još? Naravno, i napravili. Moj prethodnik je to uradio. Uh-huh. Ja sam došao već, da kažemo, na gotovo. Napravljen je sastanak, dogovaramo se između sebe i nađemo najpoštenije i najracionalnije rješenje. Tako će i biti sljedeće godine. Jednostavno, na osnovu dogovora, na osnovu parametara. Znate šta, Valjevo je malo, znamo svi gdje smo, znamo svi koje rangove igramo, koliko imamo dece i najbolja saradnja je kad je dobra energija tu i kad je uzajemno razumevanje u pitanju. Dobro. To je modus. Kakva je situacija sa finansiranjem? Pare su, dakle, one osnovne koje nam određuju guber, je li tako? Tako je, nažalost. Kakva je tu situacija? Pa, znate šta, što se tiče regularne situacije, ja mislim da je Valjevo bilo na zavidnom nivou što se tiče ulaganja u sport. Ako pričamo o sportu, a ako pričamo o trenutno vanredna situacija, šta će doneti, ja mislim da to neće baš biti dobro i razumno je da se mora budžet smanjivati. Što se tiče Valisa konkretno, Valis i finansiranje Valisa, pa... uznapredovalo je zadnjih godina od kad je prethodnik bio tu i to je značajno uznapredovalo. Sad Valis dobija nove objekte na održavanje, dobija peti puk, dobija tešnjar, ima manjak ljudstva u Valisu, to je veliki problem. Unutrašnja organizacija u Valisu, vi znate da su u Valisu jako niski koeficijenti, jako je teško, treba naći dobre ljude da rade u tako jednoj sportskoj instituciji, treba ih vrednovati kroz, da kažemo, lični dohodak. Mislim da je negde nekom uredbom 2011. o tim ustanovama kulture gdje potpada Valis izgubljen integritet. Valis je tu negdje upao u neki koš sa najnižim koeficijentima. Ljudi rade za... Ja imam 20 ljudi na minimalcu. I mi tražimo tih ljudi da rade maksimalno. Znate šta, moramo naći modus da se izvrši statusna promjena, da se ljudi vrednuju, da dobijemo još ljudi u Valisu, profesora fizičkog vaspitanja i onda Valis može da bude jedna reprezentativna ustanova fizičke kulture u narednih 2 godine. Što kažemo, živi bili pa vidjeli. Često na ulici dođu i kažu čestitam, nova funkcija. Ljudi, čestitajte mi kad nešto konkretno uradim. Mislim, dobro, evo, mi ćemo vam čestitati kad nešto konkretno uradite. Šta je ono prvo sada, znači Partizan i otprilike Partizan. Ono što bi trebalo sredi taj formalno pravno taj status, je li tako? Tako je, Partizan. Dobro, evo koliko znam, čuo sam malo pre, malo sam spajao stolove, što se kaže, malo sam prisuškivao, zvali ste neke ljude, hoćete da pogledate negde u okolini, već gde, išli biste da pogledate neki akva park, kako sve to funkcioniš, dakle, i o tome se ozbiljno razmišlja, tako? Tako je. To su neke lepe stvari koje smo čuli od vas, a da li će biti još lepih stvari, šta će biti dobro, onda ćemo vam čestitati za 1, 2, 3 godine. Ali svako ćemo već vremenu biti u kontaktu. Željko, hvala vam puno na učešću u tom programu. Dakle, ovo je bio Željko Ostojić, vršilac dužnosti direktora ustanove za fizičku kulturu Valjevo.